Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo funkcionalnu jednačinu. Kada rešimo tu funkcionalnu jednačinu, potrebno je da vidimo kolika je ova vrednost kompozicije funkcije f od f od x. Ali ajmo za početak da rešimo ovu funkcionalnu jednačinu. Imamo f, nešto ogromno komplikovano u zagradi, da je jednako x. Mi želimo ovo sve što je komplikovano u zagradi da uprostimo, da dobijemo jedno jedino slovo. To možemo da uradimo tako što ćemo sve ovo što je u zagradi da uvedemo za njega neku smenu. Znači 1 minus x kroz 1 plus x ćemo pisati kao neko slovo t. Ali mi želimo da rešimo ovu jednačinu i po x, da vidimo odavde čemu je jednako x, da bismo i ovo x mogli da zamenimo preko slova t. Dakle, za početak ja ću celu jednačinu da pomnožim sa 1 plus x i dobit ćemo da je 1 minus x jednako t puta 1 plus x. 1 minus x je jednako, ovde množimo t sa jedinicom i množimo t sa x. T puta 1 je t, t puta x je tx. Sad ću ovo minus x da prebacim sa desne strane, a ovo t ću da prebacim sa leve strane i postaće minus t. Dakle, imat ćemo da je 1 minus t jednako tx plus x, 1 minus t je jednako, ovde možemo da izvučemo zajednički za ova dva sabirka x, u zagradi će biti t plus 1 ili 1 plus t, ajde, tako da bude lepše, podelimo celu jednačinu sa 1 plus t i dobit ćemo da je x jednako 1 minus t sa 1 plus t. Dobro, ajmo sada da menjamo ovde u funkcionalnoj jednačini sve ono što smo dobili. Znači imamo f od, umesto da pišem 1 minus x kroz 1 plus x, ja ću tu pisati slovo t, treba da bude jednako ovom x, a umesto tog x ja ću pisati ovo što sam dobio, dakle 1 minus t kroz 1 plus t. Rešili smo ovu funkcionalnu jednačinu, ali ne odgovara mi zato što je ovde slovo t, pa ću samo da ga zamenim sa slovom x, pošto radimo sa slovom x. Dakle, f od x će biti jednako 1 minus x kroz 1 plus x. I sada dosta vas može da se zaleti i da kaže da je ovo krajnje rešenje zadatka i da uzme da zaokruži odgovor pod b. Ali nije se tražilo ovo u zadatku, dakle ne traži se konačno da nađemo koliko je f od x, nego se traži da nađemo f od f od x, odnosno tu kompoziciju funkcija. Čemu će biti jednako f od f od x? Pa f od f od x će biti jednako f od, umesto f od x ću pisati sve ovo, znači pisat ću 1 minus x kroz 1 plus x. Ajmo da bacimo pogled na početni deo teksta zadatka. Dakle, imamo ovde f od ovoga da je jednako x, pa bukvalno ovde imamo isto f od toga. Znači, f od toga će biti jednako x, jer bukvalno to imamo ovde u tekstu zadatka čemu je jednako. Drugim rečima, kompozicija ove funkcije, odnosno f od f od x, je jednaka x, zaokružujemo odgovor pod a. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.